Predstavnici Srpske radikalne stranke, predvođeni predsednikom stranke, profesorom dr. Vojislavom Šešeljem, posetili su devetočlanu porodicu Spasić iz Bojnika. Dobar dan. Roditelji Novica i Jelena imaju sedmoro dece, od kojih najstariji ima 12 godina, a najmlađi blizanci svega mesec dana. Novica Spasić je gotovo dve decenije član Srpske radikalne stranke, učestvovao je u ratu na prostoru Kosova i Metohije i ima 70% invaliditet. Domaćine, mi smo došli da ti kao srpskom radikalu čestitamo što si Srbiji darovao sedmeno dece. I nek su živi i zdravi, da budu pošteni ljudi i da svi oni budu srpski radikali. Da će Bog. Mi smo doneli neke stvari da vam malo pomognemo. Nadam se da ovo neće biti jedini put, nego da ćemo i u buduće. Porodica Spasić živi od 20.000 dinara mesečno, a srpski radikali su se angažovali da prikupe i uruče svu potrebnu pomoć. Je li to kompjuter? Tako je, lakše. Daj. Ko je najstariji od vas? Ja. Ti? Da. Jel imaš laptop? Ne. Evo, laptop si dobila na poklon, ali braću i sestre da učiš da rukuju. Da. Jesmo se dogovorili? Da. Dobro. Dogovorili. Pa sljedeći put kad dođemo donećemo još. Kako se zoveš? Ja. Jovana. Hvala. Radio sam u sportskom centru u Bojniku. Posto me zbog stranačkih, što sam, nisam trao da glasam srpsku naprednu stranku. Ja, oni su mi sterali sa posla. Nisu htjeli ni čak da ispoštuju ugovor koji sam imao. On je bio na godinu dana, oni su mi sterali to sa 7 meseci. Na moje mesto su doveli čoveka koji je zdravu nogu stavio u gips. Da ne bi bio na poslu, na Lakišću. Da sam invalid sa 70%, bio sam poslu na trofiju, bio sam najem 99. godine. Odlikovan sam za hrabrost. Izgubio sam evo oko i polio mnogo isto. Obraćao sam se lokalno sam upravi više puta. Mi ćemo sad sve da učinimo. Oni su me uvijek odbijali, uvijek, znači uvijek. Koji put su, znači, čak šta više bili su malo i bezobrazni, taj naš predsjednik što je sa nas ovdje, sa nas sve, on je rekao, pa šta, zašto praviš toliko deca, kaže... Pa nek su živa i zdrava, ja kad sam čuo da imaš sedmero dece, toliko sam se obradovao silno, da sam rekao mi moramo odmah početi da pomažemo i koliko mognemo u budućnosti, ali redovno. Da. A jel ti supruga radi? Ne. Ne radi. Ko još s vama žive ovde? Živimo ja i supruga, sedmoro dece, otac i majka. Otac i majka. I brat. A dobro, šta još fali, sad je Toma dovezao cep, šta još fali za kuću? Pa, fali nam stolarija i da nešto tako krenemo da je upremimo, jer ovde ne možemo samo... To ćemo da se organizujemo. Pa, krevet imamo... To ćemo da se organizujemo već u maju mesecu. Dakle, stolariju što možemo namještaj da napravimo. Pa... Mislim, tamo je deo gde spavamo. Sad smo doneli najviše hrane, doneli smo trenerke i patike za decu. I doneli smo još tako neke kućne potrepštine, vi ćete posle videti šta sve ima tu. I htio bih još nešto kažem u vezi našeg odbora, sve u Bojniku, kad sam i bio trener. On je blizanac, jel? Sad imate blizanac? Da, imamo. Koliko ima? Nema ni mesec dana, 24 dana. Djevojčica je starija. Je li ovo devojčica? Ne, ovo je dečak, a ona je tamo devojčica. Sad ću da vam je pokažem. Evo to. Braćo i sestre, ovo je primer za ugled. Jedna porodica, sedmero dece, a ako Bog da, bit će i više, a to treba svi ostali da sledimo. Ja sam četvero pa on je močao, ali ovi mlađi treba da počnu na vreme. Tako je, predsjedniče. Tako je. Yes.
Šešelj, možemo za nemačku televiziju kratko sam. Kažete. Kako reagujete na ove burne reakcije u okruženju nakon vašeg oslobađanja? Ma mene to ne interesuje. Psi laju, a kada vam to lazi? Sve su to ipak budale, kad ovako malo zbiljnije pogledate. Danas ste rekli da ste spremni da preuzmete vlast, je li tako? Da. Dobro. Sa obe ruke. Odlično. Recite mi, je li to znači da su onda ideje Velike Srbije dalje žive za vas? I da li sad Haški tribunal potvrdio legitimitet tih ideja? Legitimitet tog političkog projekta? A na nama je da ga ostvarimo. I recite... Demokratskim sredstvima. Vi znate da sam ja veliki demokrata. To znači da ćete zaustaviti, ako dođete na vlast, zaustaviti proces priključenja Srbije Evropske unije? Da, odmah. Mi nema šta da tražimo u Evropskoj uniji. Hoćemo sa Hoćemo sa Evropskom unijom, saradnju na ravnopravnim osnovama, ali članstvo neće. A ova druga opcija, Rusija? Hoćemo integraciju sa Rusijom. Bravo. To su naša vraća. Bravo. To je naša. Rusija je naša sila zaštitnica uvek bila. Jedino nas Rusija nikad nije bombardovala. Vi što ste nas bombardovali, ne možete ništa od nas dobro očekivati. Ne volimo vas. Thank you.